Pa dobro, gdje on cijel dan? Pa valjda u školi. Gde bi bio? I sem ti tu njegovu školu i to njihovo osnovno seksualno obrazovanje. Kak je osnovno? Ovaj tvoj ljubimac je do sad završio 2 fakulteta. Ćao, šta ima za klopu? Ćuste u paradajz sos. Šta je? Ogladnio si? Od čega? Jel ja tebe šaljem u školu da učiš ili da juriš sojke? Stani miru kad sa mnom razgovaraš. Mama, šta mu je? Ostavi ga na miru. Ma šta ostavi ga? Cele prošle godine si govorio ostavi ga, a on ponavljao razred. Izučavao gospodin ginekologiju. Neki on meni živ i zdrav. More, prepiću! Okreni ga se, čoveče, već jedan put. More, ti si Daro za ovo kriva. I tebi treba da obrnem usta na potiljak. Ja, zašto ja? Zato što ga braniš, a ja treba da crvenim pred svetom. Pa neće ti zbog toga otpasti rep. Meni da otpadne rep. Pa šta sam ja za tebe? Konj! Ti se ponašaš još gore. A je tako? Baš tako. Kad je tako, ja odo. A ti se zakiti s onim tvojim i nađi mu još 1, 2, 3 trudnice, pa otvorite jasle. Ljubi ga majka.